Najviše se domiti ekonomca. Mislim, nismo tarili danas. Došli smo posle dva dana slobodno. Mislim da smo onako dopanjivo igrali za publiku. Hala je malo klizavija, što je uticalo na naše igrače gde su se čuvali dosta. Danas sam pružio šansu mladim igračima gde su dokazali da postoji neki kvalitet kod njih. Što se tiče domaćina, hvala im na gostoprimstvu, hvala im na ovoj utakmici. Nadam se da će uzeti što više bodove da će ostati u prvoligaškom karavanu.